stavljamo kada se. Pa Marko. Tamo kada se trči ovdje. Nije ošto trčao ili je nešto sa pola gasa. Kako da nije Marko znao da je zato gdje? Znao je o rezultat. Ajmo šo mi. Thank you.
gledaj kako to... Nije to ovaj, da kažem, spašna povreda. Za par dana možda pođe, ja sam ono igra. Nema za Marka prvi set. Bravo, mama.
100% da bi mogo da... Samo da konstatujemo da... Znači da ga volim. To bi sad tako bilo. Najviše cena da najviše. Ovo je čovjek. Da. Bravo. Bravo. Molto finito, non spero che... E hvala, ne, ne. Imamo i petsko, sve imamo. Pa neka, ne. Velika je razlika u snazi. Da, da. Mogu veliko. Mislim da je čak tisto hladiš. Da? Zajedničko. Hoće. Hoće. Sad je samo što je. Da, da, da.
završamo. Lepo je nabacila. Čekaj, kad ja da kažem kako se zove, da me ubije. To je još od male. Ne znam. Ne znam kako si kući osvobljavaju. Ne želite, znate. Idemo! Uf, ovo se pali. I to je bilo. Imali smo temu za njegu. Duvan Švarc je proverena stvar. Evo, viš kako ovo ništa ne znam. Bravo! Evo, viš kako ništa. Taj brek pljog sveta, jedan mogu se gleda. Thank you.
Bez tate. Malo prijelo me iz toga. Pardon. Ne, to me razlikuje. Pa isto, to bi me prijelo, jer ovaj još više, kad bi bio sam. Znači Marko, ovo se zajedno. Treneru, vi znate? Šta? Vi znate? Šta? Da je mene na prvo me... Više puta da ti izvijedaš. Mislim, kad tu ide 20 komada, velika šansa da umreš. Jedna, nije problem. Da igramo, nije radio pola.
ja nisam bio u tome, ja bih koji vidio. Da može da ćuti. Ćuti ili ništa. Mora neko poštovanje da bude, ni? Elementarno. Sad nova sličira sve. Šta? Nova sličira sve. Znamo mi. Novac ako diktira, onda će sve manje da bude. Jer... Hoće. Biće da sve manje, bit će sve manje igrača. Sve manje deci. Da. Normalno. Onda se kaže, onda se vrši selekcija po paru. Baš me pa nova lica naša toga. Da igra. Pustimo, ali nisam. Mislim da mogu da čućem kada biste u centralu da naša kuću. Tu imam na kuću. Jeste kao mišli na kuću? Da se vjetno na kuću, ajde ih malo kod. Da čujem kuću, da držiš što. A to što? Da li stano to? Tu si napravite ovo. Da li ti znam da kuću? Da li kuću sam ja? Nije. Ovo što sam je učekao. Da li je sam da se će sad. Više bi da stavimo kameru na kuću. Ovako da može da se primeti na ono, kripe cijeli. Ja njema oči odmah svojati mi njema. Ja je kutki želim. Da, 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 samo ću da malo vrata da je. Da malo vrata da je. Ne bi treba. I udari loptu. I ovako da je. Mislite to da hvata? Ne, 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 ajmo sad ko, pa smo nekako govorili. Lekite ono, lekite ovako visi. Što vidite, gdje što reći? Mi bi trebalo permanentno da padne po ovom nečem. To se moj desi u više izmene. Trči po taranu. Na ovom nekom trenutku. Na tvoji pokrci, na tvoji pola mreži ili u taranu. Znači, treba samo da imaš konstantno. To 3-1. Da, to stano ponavljamo. 3-2 za Galu u drugom seču. Četiri, dva za Galu, drugi set.
4-3, samo ne znamo da li je za Galo ili za Tedor. Nisi se nisi igrali zbog deca. Hoćeš u meču ili u devojčicu? Ima ono sve trenirano iz mjesta. Ono što se sad radi često, je ono koristi. Ovo je do sad je stano. To je što pomoviš, pa te pomeri zvona, pa pomoviš. Ja, probim. 5-4 za Teodoru, drugi set. Moj sine, brzo, nema slučajno neko na dva. A to je Saša na prvo, na prvo tamo. Da, Saša ima baš. Ne izmeniču na ovo nego. To ne radi zajedno. Nema to ovlašćenje. Pa nema to je. Nemate dva treba. Da, pa Saša. I četiri za Teodor. Sad igra hrabra. 6-5 za Teodora, drugi se. Jer veliko je. Pa jeste, malo više su sportske radi. Čekaj, prvo površini je... Ovo je ovo na centru. Da, ali više onako. Onaj tip. Čekaj, to nije kao neka sela. Ne, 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 da, nije. Ali je... To je auto i kao ogrebeno, ali je uvijek više strane su. Nije mnogo, nije mnogo. On nije mnogo, ne
se to započne. Mala Inđija. Da, nije vrlo. Nije strašno što je bilo. Ma ono što je tela juče radila, je pisa o Pandorf i Aspada. Ste videli snimak? Ne. Ko kaže? Ko je snimak? Sad. Šta radi vaša unuka? 6-6. Aha, to ne znam. Poznačeva zmuzo, idemo. Bez problema, tata je tu. Da. Ти зва за кали. Pet. Šest za gol. Šest. Sedam, šest za Teodor, svetlo. Osam, šest, drugi set dobija Teodor. Počinje meč taj bre. Ajde. Nije tu ona tamo sasvim gde je diplomatski dvor. Odnos kod partizana. Znači to su pričamo drugo jedan. 4-2 za te dobro. Ode lopte. 5-2.
dobio, mi se dobio drugo. Da, sad čuo ovo. Sedam pet za Teodoru. Četiri minuta šlata za Teodoru. Sedam.